Da ima nade za mlade, jedan od dokaza je i to da je i današnja omladina spremna i motivisana da dobrovoljnim radom pomogne zajednici. Nekad davno krampom i lopatom mladi su gradili pruge, a pruge njih. Danas, naoružani znanjem stranih jezika, kulturnim ponašanjem i osmehom, krče put ka svetu. Jedan, ali najmasovniji od pobednika protekle univerzijade su i volonteri. Indijski volonteri kraj ovog posla obeležili su žurkom, a koordinator ove ipak družine Maja Prebisalić kaže: Zadovoljni smo, mislim da su svi zadovoljni i fudbalski stadion i hala i turistička organizacija, naravno i kulturni centar. Svi su se super pokazali, svi su odradili maksimalno svoj posao, bilo ih je oko 130. Danas su svi došli, odnosno večeras, na svoju zasluženu žurku i mislim da je stvarno prošao Inđi univerzijada onako kako to dolikuje našem gradu. Naravno, nećemo se tek tako lako rasuti, držat ćemo se zajedno za sve sledeće, dešavanja koje se budu dešavale u našem gradu. Nadam se da ćemo učestvovati svi zajedno. Pored univerzijade, volonteri su bili angažovani i u realizaciji scena festa i turističke etno promocije naše Sokače, tako da će ovo iskustvo biti dragoceno i za buduće događaje.